Ima ona pesma "Sve uzalud beše moja nada". Nada je bila i želja i htenje i moranje, ali nismo uspeli. Poveli smo 1-0, imali rezultat, imali domaći teren, imali sve. Napredak je nekako bolje ušao u utakmicu. I pre tog našeg pogotka imali su prečku ili stativu. Mislim da je prečka bili nekako fokusirani, utakmicu shvatili važnije nego mi. Mi smo odigrali mlako, nismo bili svoji i rezultat na kraju pokazuje. Imali smo neke šanse, ali je sve to bilo jalovo. Neko kaže ekipa istrošena iz kupa, nije. Da li su glave još u kup, da li još slavimo, ne znam. Ali realna slika i situacija je ono što je bilo na terenu. U izuzetno teškoj smo situaciji, imamo sad dva gostovanja gde realno teško bodove možemo da uzijemo, ali moramo da idemo na to i dočekujemo Kolubaru u zadnjem kolu, koja pobeđuje sve redom. Ti imaš mladu ekipu, sad sam i sa Vladicom razgovarao, njegove košarkašice su izgorele, borile se, tvoje su izgleda pale, trema ih je možda vezala, značaj utakmice. Da li su, možda i to bio, ali nismo pravili pritisak, u kup smo odigrali idealno, odličnu utakmicu, za 4 dana nisi mogao da ponoviš ništa iz te utakmice. Tako je, mlada ekipa, to su uglavnom sve deca iz srednje škole. Ja kažem Napredak, vratila se Suza Petronijević, devojka koja je igrala kvalifikacije za Ligu šampiona, Superligu 10 godina, ima titulu prvaka Srbije sa Napretkom. Tu su još 5-6 oko nje. Znale su da odigraju takvu utakmicu i dobile nas. Mi smo, da li smo potpali pod pritiskom nekim, da li je važnost, možda nas i važnost ugušila, ne znam. Dobro, možda se desi da mi negde iznenadimo. Prema tome, koplje nikako u trnje, borimo se dalje. Tako je, sve je moguće u ženskom futbolu. Ja sam rekao, liga je izuzetno jaka, svako pobeđu. Evo, juče rezultati kakvi nam odgovaraju, ali naš rezultat nije bio dobar. Da smo pobedili, već bi se odmakli i bili u nekoj sigurnoj zoni. Ovako smo opet iznad crte, ali protiv protivnika koji se isto bore, koji traže šansu da igraju Baraž, izuzetno teško. Možda neko od njih izgori, a mi odigramo dobro. Glavu gore i da se nadamo da će biti dobro. Mi smo ekipa koja zna da odigra dobro, tako da i ja se nadam, mora da spremimo glave, da se spremimo i fizički i psihički, da damo sve od sebe u te 3 utakmice. Idemo dalje, glavu gore, još jednom kažem, mora da se igra. Hvala.